stav mainstream medija, tog nekog, kako ja sam slušao, jako cenim tog gospodina Srđana Noga, koji kaže deep state i to, a to su ti ljudi koji, ljudi iz senke, koji upravljaju 1% populacije, koji upravlja svima nama. Kroz banke, kroz medije, kroz dužničko ropstvo, kroz novac, kroz moć. E, to je ono zbog čega oni se plaše da izađu i da kažu svoje mišljenje. Da ih odmah ne razapnu. Koliko su mene puta, ja svaki put kad sam nešto izjavio što nije bilo stav te zajednice i tih, kako ih nazivaju, globalista i svega toga i tih medija, a mediji u našoj zemlji, dva najveća medija, jedan pisani, jedan štampani. Pisani je Kurir, pisani je Kurir i vizualni je Pink. Mi, to su dve kuće iz kojih se kreira svo zlo koje ide na nas. Ako želite da se razbolite bez da dobijete virus, samo trebate to da čitate, da gledate. Da dobijete psihozu. Posle ovoga, ja garantujem, i da prođe, a da ne dođe ovaj novi talas, što ovaj doktor Kon, ovaj stručnjak veliki, najavljuje neki novi talas. Pa opet neki novi, pa opet... On uvek najavljuje, to je bilo i pre 10 godina, nije to... Posle ovoga, više će imati slučaja oboljenja i problema kod psihijatara nego kod virusologa. Znači, ja odgovorno tvrdim, ako je 7000 zaraženih u Srbiji, 70000 bolesnih će biti umobolnih posle ovoga. Penzioneri su totalno prolupali. Zatvoreni su danima u kući. Stari ljudi koji su već bolesni. Koji mozak im ne percepuje, nisu toliko više mentalno jaki da izdrže napade. Ne znate šta su sve meni radili? Da je neki malo psihički labilniji i nestabilniji čovjek u pitanju. Verujte mi da bi se obesio sam. Ja kad sam gledao meni šta se sve pisalo i šta sam sve nalazio o sebi, ja sam se nekad zapitao sam li ovo ja. Ali dobro, eto, sve sam izdržao. Kad smo kod toga, svi mediji rade poprilično aktivno na reklamiranju ovoga ostani kod kuće i na reklamiranju ovoga virusa. Trend. To je zaista je stvoren trend. A zanimljiva je stvar da nijedan medij ne kaže ono, ljudi, dajte ne glupirajte se, šetajte ko u Švedskoj, ko u Belorusiji, ko u drugim zemljama. Ponašajte se, ili da kaže da da uputstva, ili da kaže, e, imamo terapiju, ako vam se desi to i to. Ne. U medijima se samo nalaze naslovi. Strašno. Jeziva sudbina porodici. Umrla mu ćerka. Umrla mu žena, on je na samrti, strašno, haotično, alarmantno. Šta nam govori ovo? Kao da neko pumpava tolike količine novca u te naslove sa samo jednim ciljem. Održavanjem naroda u strahu, stvaranjem paranoje i panike, a to je jedno od osnovnih oružja. Kada se govori o definiciji terorizma u ustavnom pravu, govori se da je to izazivanje straha kod građana. Teroristički akti. Znači, ovo je terorizam na sopstveni narod. Ne terorizam terorističke grupe, kao na Kosovu kad smo imali UČK, koje je kroz teror, kroz zastrašivanje, kroz napade na narod, ubistva, kroz diverzije, sabotaže, izazivala strah kod određenog dela naroda srpskoga. Sada država, znači mediji potpomognuti državom, izazivaju strah i vrše teror na sopstvenim građanima. S jednim ciljem, možda i dva, a možda i tri. Osnovni cilj po meni, eksperiment stvaranje poslušnosti i stvaranje roba od čoveka. Kasnije, prihvatanje onoga što će mu biti nametnuto sa pravom da ne odbije. Jer mi po Ustavu imamo pravo da odbijemo svaki lekarski tretman na našim telom. Znači, ti moraš da daš pristanak da budeš testiran, ti moraš da daš pristanak da odeš kod lekara, da ti se uradi operacija,
Znači, bez pristanka ne može niko nikakav zahvat na tobom da vrši. To ti Ustav garantuje. Ti ćeš kasnije morati da prihvatiš vakcinu. Ako ne prihvatiš, ništa nećeš imati pravo kažeš ne želim. Zašto? Posudit će te prvi komšija, drugi, kazat će, prvi će oni da te prijave. Jer su im stvorili takvu atmosferu gde je to jako bitno, jako važno za nas same. Znači, oni hoće da nam poruče da oni nas više vole od nas samih. Što sam ja jednom izjavio, da li hoće meni predsjednik da kaže da on mene više voli nego što ja samog sebe volim. Je li to normalno? Da on više brine o meni nego ja o samom sebi. Dobro, on je objasnio i lekarima u Novom Pazaru kako se koriste respiratori, iako je on čovjek pravnik po struci. Pa... Znači, ispostavilo se da on bolje... On je genijalac. Nije on pravnik po struci. On je jedan genijalac koji je sve. Mi imamo jednog vrhunskog čoveka na čelu države koji može biti sve. Znate, Superman mu nije ravan. Sad se malo šalim. To mi ste zbog ovoga što je uspio da spase dete iz snega. I to kad je helikopterom išao, to je bilo prva njegova misija spasavanja. On svaki dan nekoga spašava. Bilo je i u studiju isto, je. Prvi uspio da spasi čoveka. Jeste, kad je onaj, kad se onesvestio. Statista i snimka. Jeste, što se navodno onesvestio. Tako je moćno zavarao ovaj narod. Tako je moćno napravio celu mašinu. Da to što je on uradio nije pošlo ni Titu, nikom pre njega za rukom. On je moj idol. Ja sam to odgovorio mnogo puta nekim emisijama. Adolf Hitler. Pa on. Samo dva idola na ovom svetu sam imao. Moć, manipulacija, mason. Nema niko veći od njega. Toliko ubedljivo priča. Toliko su mu potezi isplanirani. Tako dobro glumi. Da čak i mene nekad dovede u pitanje da pitam samog sebe. A znam šta radi. Vidio, ovo je možda istina. Vidio, možda radi u dobrom, u interesu našem. Toliko da je mene, koji imam nadprosječan koeficijent inteligencije, zaludeo. Jel vi verujete u to? Kako je onda nekom čoveku koji pije seljak, ne mogu da kažem glup, nego čovek radi, ustane uveče, on ne bavi se, nema širinu, ne razmišlja, on gleda, vidi to što mu, kako on gleda u njega kao Boga. Jel znate da moj deda, kada sam mu rekao, deda, ako budeš glasao, pokojni moj deda, za Vučića, to znači da si svom unuku stavio omču oko vrata. On nije verovao da mu ja to pričam, da je on meni stavio omču oko vrata, da će me ubiti ako glasa za njega. A mi nemamo bolje, mu kažem. Verujete šta je on ljudima uradio s mozgom? Silovo ih u mozak. Ja sam zadivljen kako je to uspeo. Ja ne znam istoriji Srbije, da li je to ikome ikada pošlo drugo. Da od sedam medija, glavnih medija, pet televizija sa nacionalnom frekvencijom, sedam štampanih, tačnije osam, sedam su pod njegovom direktnom palicom i kontrolom i finansiranjem. Od pet ovih televizijskih stanica, svih pet sa nacionalnom frekvencijom moraju da imaju odobrenje koji će gosta dovesti u emisiju i ko šta sme da kaže. Ja sam nepoželjan zadnje dve, tri godine, od kako sam javno se drznuo da kažem nešto, na svakoj televiziji. Inače sam bio redovan gost u emisijama. Znači, vi ne verujete u njegove spasilačke moći, toliko života? Pa ne mogu da kažem. Ja nije da ne verujem, nego jednostavno vređam inteligenciju da poverujem da je to istina. Sve je jedno, jer... Znate kako? Jedan čovek da bude univerzalni vojnik, još nisam nigde video osim na filmu, da može sve da uradi bez bilo kog pomoći drugog. On je sad rekao, sad će voziti avion, otići po respirator, otvorit će magacin, doneće. Otvorit će magacin, doneće. On će staviti, on će pokazati doktorima kako se koristi. On će oživeti. On će sve uraditi, ali... Šta je cilj? Zbog tebe, zbog mene on to radi, zbog nas samih, ne zbog njega.
Njega ne zanima vlast. Njega ne zanima stranka. Njega ne zanimaju procenti glasova. To ništa njega ne zanima. Pare. On ne voli pare. On to radi da bi nama učinio. Sve što je uradio je predstavio da je nama učinio. Zakuva taksiste, zatvori grad, 3 dana ih zakuva, posvađa ih, ubaci one go, car go, ovi strajkuju, 3 dana ih drži tu, blokira ceo grad i onda 4 dan kaže, sad ću ja da rešim problem, ajde dođite. I onda kaže, dogovorili smo se, omogući da se onda Beograd ponovo funkcioniše. On zatvori grad, on ti omogući da Beograd ponovo radi. Ti šta radi čovjek? Genijalac, on je genijalac.